pred generalna. Ljudi, ovo je haos. Ovo je haos, glumila sam obezbeđenje. Bravo, ja samo moram da se oglasim povodom tog trougla. Stefani, izvolite. Nikako nisam ni u kakvom trouglu. Prvo to, između mene i Munje, ništa nije bilo. Ništa nije bilo. A koliko znam iz prve informacije, iz prve ruke imam informacije da je on nju, jel te, šutnuo pre dva dana. Lady. Ali nisi bila gost, zna. Mi ne možemo da komuniciramo ovako. Tako je, evo, ja sam krenula pričam, ja ne znam zašto upada. A znam, nisi gost bila, Stefan je bila gost. Nisam čula. Jebi ga, tako je, kako je, pozdrav žene, sve poštene osim mene. Da, sve poštene, a bila od kreveta do kreveta. Stvarno, od kreveta do kreveta. Sedam kreveta promenila za dva mjeseca. Pa, šta tebe boli kuda? Sedam kreveta promenila. Pa samo se nadovesujem na to poštena. Ali ti si pripremila kurvetina, to je samo se na to poštena. Gore od onoga što je jel tvrdiš, dušo moja? Jel tvrdiš? Tvrdim. Neću reći ono čarobnu reč. Neću reći. Tvrdim da si prikrivena. To je samo tvoje mišljenje. To je samo tvoje mišljenje, draga moja. Samo tvoje mišljenje koje je totalno ne. Šta se Pančevo, drugu Stačevo, druže, nemojte... Vređa sve ljude koji ne vide dobro! Vređa sve ljude! Evo, vređa sve ljude koji ne vide dobro! Evo ovako, idemo sad polako. Šta se desilo, Stefani? Oni su podmukli mnoće si. Ovako ćemo, pošto Stefan je bila gost lady, to ćemo nastaviti. Samo da saslušam nju, pošto ovako ništa neće čuti naši slušalci. Verujem da su bilo duže 3-4 udesa. Stefani, objasni nam sada ti šta se tačno desilo, kako se osjećaš, čula si sve. A da čuje naši slušalci. Ja ne samo hoće ocem litera da mi stoji tu ili šta je problem? Pa ti si gost. A ima gost. Pravo da upadne, ti si gost. Ti si gost. Upala, čekamo da iskažeš. Hvala Milena. Samo nam kaže o čemu se radi. Pa ništa, ovaj, sinoć je mene Munja pozvao, sve je bilo okej. Okay. Ja došla, završila tu priču i to je to. Ovo, u kom smislu završila priču? Raskinuli pa ti Munja? Tako je. Dobro. Rekla kako šta. Posle nekih, razumiješ, par sati, on se njemu krevetu i onda dođe tu, razumiješ, ova dotična ovdje da mi morališe, ali kurcu. A kaže mi samo ko te obavestio da su se oni našli zajedno u krevetu? Čuo sam na radiju i posle toga i on sam. A znači Lakić je taj koji je otkrio taj. A gdje Munja za sve ovo vreme? Ma kakav Munja? Munja ne sme ni da dođe, pretpostavljam. Ovako, sad ću ja da prokomentarišem, pošto vidim da je ona prokomentarisala. Ja koliko znam, dobila sam informaciju od Munje, oni su raskinuli pre dva dana, kada je Munja njoj rekao da mu se ne dopada njen rečnik, jel te? To su informacije koje ja znam od Munje. Prvo to. Drugo, između Munje i mene ništa nije bilo. Pritom ću se vratiti malo unazad, mi smo se muvali mjesec dana. Mjesec dana smo spavali, ja te krevet do kreveta. Ja njoj nisam upadala u reč, znači ispoštovala sam je zbog vas. Što bi rekao onaj, što bi, izvinite, molim vas, Stefani, kaže, ja tebe nisam vređao, idemo tako dalje. Je. Stefani, čekaj da čujemo. Zbog vas sam je ispoštovala. Mjesec dana smo ležali krevet pored kreveta, znači ljudi su tu vidjeli da smo se muvali. Koliko znam, ona je upala, mjesec dana muvanja, u ponedeljak smo razgovarali još i lešali jedno pored drugog, utorak su se njih dvoje ljubili. A da li misliš da je Lakić ljubomoran zato što je Lakić s tobom vrteo krugove? Lakić je ispao jako ja moram reći da je Lakić opravdao onu majicu koju nosi, definitivno. A zato te i pitam, jer mislim da je on neki način ljubomoran ako si se ti vratila u neki odnos sa Munjom i da je to razlog što je danas upao uradio. Samo znam da je opravdao majicu, da je pokazao da znači nije drug. Ja sam smatrala da smo drugari, jel te? A za nju ću još jednom reći, čak i da je istina ovo što ona kaže, da su raskinuli juče. Znači evo neka bude da je ona raskinula. Šta je problem? Znači da mu je bivša. Stefani, gde je problem? Ne razumem. Problem je. Gde je problem ako mu je bivša? Meni je projebi ga. Da li si razgovarala s Milenom? Milena, znaš šta ne razumem? Šta ona ima da traži sa mnom? Znači, on je meni rekao pred dva dana su raskinuli. Generalno mislim da je... Šta ima da traži ona sa mnom? Meni je rekao da si škirila, razumiješ? A šta ima da traži sa mnom? Ja ne razumem. Ja tebe mogu da vrećam. Ali pojenta razgovora nije da te vrećam. Pojenta razgovora nije da te vrećam. Ovo je moja misija, nek jedna izađe, lady izađi, pošto napolju se vrištite. Molim te, nije problem. Nije problem. Pa neće ovo da bude cirkus. Mislim, ja kao Milena nije to, jer valjda smo Milena i ja neki autoritet ovdje, znači, jel ovo naša emisija od Žike, Sarenice, ne razumiješ? Slobodno, znači, zakladili smo odnos zbog njenog rečnika, što i jeste, nismo raskinuli. Zvaćemo posle lady, zvaćemo Munju, svako neka kaže šta misija, ove pijačne svađe mogu tamo na Bajlonovoj pijaci. Tako da u našem... Gledalci vole to da čuju. Gledalci ne vole ovo da čuju. Jesi se obračunala s Munjom? Gde je Munja? Ne, pa nema ga. A ne smije da izađe iz podmuklja? Nema ga.
Hrabri Munja. Muljez, očekivali smo da uletiš ovde turbo i da razrešiš ovu misteriju dve zavađene žene koje si upravo ti zavadio. Da li to znači da opravdano nosiš Muljez Lažnjago, kako te je nazvala Marija Malivuka, ja ću te tako zvati do kraja života, znači čujem svađu ispred studija. Pa nemam šta da kažem, iskreno, ja vam kažem režiji, stvarno me boli levo uvo, nije šala, aj boli me ovako za svađu, ali stvarno boli me levo uvo, tako da ne mogu. Ovaj, cijelo me ta čitava leva strana boli, nadam se da ću ići kod lekara. Ovaj, i onda kad krenu da mi se još deru novo uvo koje me boli, meni nije dobro, iskreno. Stefo, ćeš da ti rešiš ovo s Munjom, kakva je situacija sada, očekujemo, dosadno je u kući. Slušaj, ja kapiram nju sa ženske strane, znaš, nije lepo to čuti, evo ja razmišljam, kada bi se postavila u njene cipele, na primjer, svaka žena možda naravno nađe neko razumevanje, nije to lako stići sa nekim 3 mjeseca ovako i onako. Da čujemo tvoj plan. Pa ne, nemam plan. Dobro večer. Jo, Muljez. Gde je majica podmukli, daj da čujemo o čemu se radi obračun. Znači, gledalci, slušalci, da čujemo. Stigo je Munja. U emisiji juče, prekjuče smo imali neko izlaganje tamo, ovaj, gde je psovala, gde sam joj rekao od početka od starta veze da mi se to ne sviđa i onda smo juče, to jest preksinoć u noći došli do toga, ja neko zahlađenje, nijednom iz mojih usta nije izašlo da smo raskinuli, zahlađenje je došlo do toga da bi, ovaj, nismo razgovarali jednostavno i ovaj, sinoć nije bilo ništa, zahvalio bi se Lakiću, čovjek koji dezinformacije ovdje pravi po kući, čega god se tiče, pošto izgleda svoju priču očigledno nema, znači došao čovjek, rekao je, Lady je prenela neku priču Slobi, Sloba je prema, pusti ga vre, izađi napolje, sad kad priča, lepo sam ti rekao. On je rekao da je raskinuo sa Stefanićem. Jeste bili u krevetu? On je rekao da je raskinuo sa Stefanićem. Jeste bili u krevetu? I te kako si rekao da si raskinuo sa Stefanićem? Evo, pozivu. I te kako si rekao da si raskinuo sa Stefanićem? Molim, izađu samo da završi. I te kako? Znači... Jel bio kod tebe u krevetu? Jel bio kod tebe u krevetu? On je došao kod mene u krevetu. Evo, sad ću ja da pričam. On je došao kod mene u krevetu i insistirao da se poljubimo. E, Stefani! Da sam htjela da uđem sa njim u vezu, evo Milena, nek ti si vidjela koliko smo bili blizu. I te kako sam mogla. Znači, ni jedne sekunde nisam htjela da ga podužim. Insistirala na tome. Ljudi, mogu da vam kažem? Da, i te kako insistirala da ga podužim. Nisam htjela da se podužim sa njim. Ja pričam. Znači, ti sve što treba da napraviš, treba da napraviš sa njim. Ne sam da. Uglavnom, neću da vam ne bih više mislio. Lady je sama sebi skočila u stomak time što je informacije iznosila, neke dezinformacije svojim nazovi prijateljima koji su je odmah izbušili i jedva su dočekali. Zahvalio bi se još jednom Lakiću i Slobini, ja nisam ljud, to ovaj, treba ona im sušiti. Boga mi Sloba ulazi u redu na uzbunjih i zbunjera. Ne, vidite, ovaj, rekla kazala me priča, ne interesuje, Stefan i ja i dalje imamo odnos, ja, ne normalno, bez ne pričam, ne razgovaramo, jednostavno da se malo ohladi i to je to, ništa loše nije bilo. Okay. Ja prijatelj sa Lady nikad nisam bio. Neću sad ništa da vam odgovorim, nisam gost kad budem gost. Da ti kažem to što si obuko lažne bade mantil da mi iskopiraš, ne znači da ne odgovaraš. Znači... Ne ostao tvoje to ništa, jel? Laku noć je prijatelj. Laku noć. Najviše volim kad mi dođu gosti ovako i nebitno sad pozvani, nepozvani u temi, ne u temi, pa kad neće da pričaju, znači to ne. A ne, Munja, znači imamo problem i kad smo spremali onaj mađarski dance, znači nismo ni počeli, Munja već odigrao celu koreografiju, on je brz, to ima veze sa futbolom, očito. Stefani, ti jesi ovako bučna i galamđija i jaka ovako devojka, ali znam ja da tebi nije sve jedno. A ima kez, ima kez, zato što je Muljez rekao da ništa nije gotovo i da su samo zahladili. Hiljadu puta sam ti rekao, ovde nema druga. Potvrdi ono što sam ja sama rekla, ono što je istina. Pa ne to da mi dođe neko, razumiješ, da mi priča tu neke priče, neke šlagere. Tako, mala izgrmela si, hvala ti što si došla, pratimo situaciju noćas, iskreno verujemo u tebe, ja sam lično za to da se veza ispravi se kriva drina i to je to. Ja te podržavam, ti znaš da te ja mnogo gotim, izbaci malo te psovke, veruj mi, pametna si, lepa si. Ja bi ti to rekla, ali ne mogu jer ja psujem i ja ću pokušati, aj probamo zajedno da izbacimo psovke, da budemo dame. Hoćemo. Ako ništa, bar u pokušaju. Hvala, mačko, čao. Čao. Znači, vidi... Nebra, znaš, pola sedam. M me boli uvo, levo. Levo? Levo. Vidite, kako si me... Ovdje je halabuka.